Ja mogu samo kajem koliko imamo takmičara, koje kategorije naši takmičari se takmiče. Imamo u mlađi poletarci imamo tri takmičara, u masters kategoriji imamo četiri ili pet, u CFA kategoriji imamo tri i oni svi će da se takmiče u nedelju na državnom prvenstvu. Unazad par meseci imali smo par trka na Staroj planini Babin Zub, gde su isto naši najmlađi takmičari imali dobre rezultate. Na Niška banja isto smo imali trku, isto tu smo osvojili par medalja. Crna Trava, prošle nedelje isto je bila Crna Trava trka, gde su isto naši klinci osvojili dobre rezultate. Ne znam šta još, Jel kajem ima u neki vezi. favorit za prvo mesto? Iz Pirota. Da. Iz Pirota imamo u masters kategoriji i u mlađim poletarcima imamo konkurente koji mogu da budu na prva tri mesta. Daj imena, dajte imena da ljudi znaju. Pa u mlađim poletarcima se takmiče Jovanović Teja, onda Ćirić Pavle i Dositej Mitov Dositej. A u ovim masters kategorijama su Igor, Milan, onda Stefan, u CFA kategoriji Miloš se takmiči, ima tu Bratislav, Peđa. Ima dosta naših, ali koji isto voze, ali se ne takmiče.